Aristocrat Music. To je moj label koji ne postoji zapravo, ali će da postoji. Ovaj, ekipa, label, to je to. Pa radimo na tome i sad formiramo lagano celu priču, nećemo da ništa kao to objavljujemo dok god ne budemo imali izdefinisani apsolutno statut labela, ono šta je kako. B, Beatblock Studio, to je moj studio koji postoji ono već sad ima 5 godina i to je mesto gde stvaram. Vukaše, to je moj sestrić i najveći lik na svom svetu. Ovaj, Vandal jedan kuće na glavu mi se popne jedan. G, Golf naselje. To je deo jedan band u Brdu Gornji kraj gde sam proveo 12 godina i kao tu sam odrastao, tu sam počeo sa možem na rap, to je sve nastalo. D, DJ Premier. Možda najveći uticaj od svih producenata na mene koji je imao, pored recimo Just Blaze. GXB, DJ XB, to je drugar moj koji je bio s nama u ekipi i svi smo ga jako zvali GXB, tako da je pređe. Edesi Kojim, to je jedan od prvih domaćih sajtova koji sam posetio vezano za hip hop i to sam sasno sa nekim genijalnim ljudima. Jean-Claude Van Damme. Znanje. Kao najbitnija stvar koju nosim u svom svetu. Istorija. Kao istorija majka života. Ja. Jaz. Jezabela. Ja. Kao najbitni lik ikada u istoriji. Jao, jedan mater, da na svaki put. Kent. Limon, burazan boj, a i voć. Ljubičici. Milica. Neću da bila šta zašto. No, nikad. Što kaže Kent, nikad ne reci nikad. To sam sebi milion puta rekao sam. I sad si rekao nikad. I da, pa je nikad. Njuška. To, a, nije, asocijacija me na psa. Oči, kao najbitniji deo ženi. Pa definitivno pare, zato što ne može bez njih. Ritam, ritam sekcija. Sisa. Tom Sawyer. Bio sam prenuđen da ga čitam u nekom periodu svog života i sve što se sećam je farbanje ograde. I ostaće mi ceo život u glavi. Čivot. Kao legenda slagalice. Umetnost. Najbitniji deo mog života. Film. Zato što... nekako jedan od, pored muzike, najbitnijih segmenta ovaj moj život. H. Kao Husi. Dobri! Vuhu. Cijanit. Ne vuhu. On je Cijanit. Čortanovci, to je me jedno selo pored Dunava, gde ja imam vikendicu i gde je mi ime. Jazz. Kao, ne kao ja, nego kao muzički pravac. Zašto mislim možda najviše uticaja meni, bar, na muziku. Škola. Ali, ne ono glupo smislu kao ceo život učimo, ne, nego škola kao kao škola kao osnovna škola, srednja škola, tad sam, osnovna srednja, tad sam što škola da se bavim muzikom. Alhemičar. Nisam. Znaš, imaš kao, baš mnogo ima predstavnica sa B, kao Beč, Berlin, Brisel, kao Beograd.